Mi u Vojvodini obično kažemo za našu zemlju da je toliko plodna da u nju i dugmad da poseješ nešto će nići. Neko iz vlasti je očigledno pomislio kad mogu dugmad, mogu i gume. Nažalost, ova vlast je poklonila preko 160 hektara plodnih vojvođanskih oranica proizvođačima guma. Fabrici Ling Long u Zrenjaninu i Toyo Tires u Inđiji. Sami znamo kakvi su to zagađivači, najveći. Zašto ta zemlja i to zemljište nije moglo biti dato u zakup ili poklonjeno pod određenim uslovima malim poljoprivrednim gazdinstvima koje bi se bavili proizvodnjom ekološki zdrave hrane koja je veoma tražena na zapadnom tržištu i dobro plaćena? Ovako, mi ćemo uskoro, ako se nastavi tempo kojim je do sada bio, ostati bez zdrave hrane, a uvozit ćemo hranu sumnjivog porekla, udisat ćemo nezdrav vazduh i oboljevat ćemo od raznih bolesti. Zbog svega toga potrebna nam je promjena sistema i sigurnost za sve.